Hola, ¿qué tal? Es mamá, ništa se ne brini. Kad si kod mame, sve može. Vidi, imam ja bebu. Idemo, ajmo, opa. Bravo. Vidi. Odlično, perfetto. Questo. Pequeño pero grande problema. Si. Ovo je Mateo, moj domaćin, njegova supruga Isabela i 3 dece. Majka mu i otac koji su stalno ovde, kao i brojni rođaci. Nice. Me too. Perfetto. No. Samo da se napravi što veći nered i to je sve onda super. To samo vi bebe možete da razumete, niko drugi. Kada rastu zubi je zeznuto skoro. Quando ljueve un mes per año. Andrejeve pustolovine pratite i na Instagramu. Suva, neplodna i negostoljubiva, pustinja Atakama ne izgleda kao mesto gde bi neko živeo. Ali, ljudska naselja ovde datiraju pre više od 6000 godina, a dokazi o ljudskoj aktivnosti sežu i do pre više od 10.000 godina. Nazvani Atakamenjo Sirilinkan Antai, u prevodu i ljudi zemlje, potomci ovih ranih doseljenika još uvek se mogu naći u regionu Antofagaste, posebno u blizini San Pedra, gde sam stacioniran, i čine jedan od 9 priznatih autohtonih naroda Čilea. Biće mi veliko zadovoljstvo da se upoznam sa njihovim jedinstvenim načinom života, podno najpoznatijeg vulkana pustinje Licancambura, na samoj granici sa Bolivijom. Pošto lame uskoro iz tora odlaze na ispašu, uradit će tradicionalni ritual među životinjama, moleći se za prosperitet cele porodice i samih lama, od kojih im zavisi bukvalno sve. Njihova kultura je pod velikim uticajem kultura Aimara i Kečua, pa dele slične načine društvene organizacije, poglede na svet, verske prakse i običaje. Odaju počast Pat Tahoiri, što je ekvivalent Pačamami kod Inka, ili majci zemlji, na koju se gleda kao na izvor prosperiteta ili nevolje svih onih koji žive na njoj. Oni takođe vide pejzaž kao živa bića, koja otelotvoruju različite vrste duhova, poput onih njihovih predaka, brda, planina i vodenih tokova. Životinje igraju vitalnu ulogu u zajednici. Pored lama imaju alpake, ovce, koze, magarce i mazge. Svaka obezbeđuje mleko, sir, vunu, meso, krzno, ali i prevoz. Kada se koriste za transport, sakupljaju ogromno drvo i biljke, plodove rogača i čanar koji se prodaje kao brašno ili piće u San Pedru. Ova porodica ima mnogo lama. Ovde ih je čak par stotina, ali nisu sve njihove. Imaju 5 vlasnika, što je opet ogromno bogatstvo. Utilizamos acá de la llama es la carne, la lana, lo que se utiliza acá en este sector. Tu usar la carne para comer. Lame nam daju meso za ishranu i krzno za izradu pončova, čarapa, kapa, rukavica, pokrivača i torbi. Vunu strižemo u određenim periodima godine i od nje pravimo toplu odeću. Mleko ne koristite? Ne, mleka ima samo za mladunce. No, leche no lo utilizamos porque es muy pequeña la... Leche solo para pequeños. Sí, para los pequeños, sí. Ujutru u ovo vreme lame izvodimo na ispašu širom brojnih pašnjaka, a vraćamo ih predveče u tor.
libre nomás, después en la tarde ya empiezan a regresar como a tomar agua y de ahí una persona, dos, que tengo sobrinos que son los nietos de mi madre. Takođe, Vantora su laka meta za pume i orlove, posebno mladunci koji su im glavni plen. Zato ih ovde uvek neko čuva. Que en la cordillera de los Andes corre como mucho lo que el puma, el zorro. Mi madre tiene muchos lugares, otros lugares más allá, que son otras estancias, que en esos lugares que hay otro tipo de pasto, porque hay pastos. Kada dugo nema kiše, idemo sa stadima na veće nadmorske visine u potrazi za pašnjacima, a kada padne, vratimo se. Cuando no llueve, cuando no hay mucho pasto, subimos más para arriba. Y cuando llueve, llegamos hasta acá, después ya bajamos para abajo. Cuando llueve? Un mes per año. Pa kada ovde padne kiša? Jedan mesec godišnje. Solamente. Llueve a veces 2 meses, a veces 1 mes, no llueve. Pero no llueve el mes recorrido, en ese mes puede llover 7 días y nada más. Imamo kišu u januaru i februaru, nekad samo 1 mesec. I to kad padne ne traje više od 7 dana sve ukupno. I nieve también, porque hay harta nieve también. Imamo dosta i snega. Tokom zime kada pada, sa životinjama idemo niže kako bi se trava ovde obnovila za narednu sezonu. No pueden comer, entonces pues tienen el sector más abajo para obtener comida a los animales. Njihov autohtoni pogled na svet kombinovan je sa katoličanstvom, u koji su Atacamenjos preobraćeni kao rezultat španske vladavine kada su 1557. domaće poglavice potpisale sporazum koji se priznaje da će Atacamenjos biti španski podanici, uz obavezan danak španskoj kruni. Nakon nezavisnosti veći deo pustinje Atacama postao je bolivijska i peruanska teritorija, ali kao rezultat rata na Pacifiku, Čile je preuzeo pravo na region Atacama i proglasio autohtone čilenske državljane Atacamenjos. Oni koji su se identifikovali kao Peruanci ili Bolivijci su proterani, a za mnoge je primjena državnih granica prekinula veze između sela koje su tada ležala na različitim stranama granice. U 1993. čilenska vlada je pravno priznala Atacamenjos kao jedan od 9 autohtonih naroda Čilea, ali ostaje veliki nerešiv problem vlasništva zemlje, koju Atacamenjos vide kao nasleđe od predaka, ali trenutno pripada državi. S druge strane, ne plaćaju državi ništa. Nakon što su lame otišle na ispešu, vreme je da se upoznam sa porodicom. Iza mene se nalazi čuveni vulkan Licancabur, ali mi sada nismo ovde slučajno zato što ovaj mali gospodin ima tek godinu dana. Ja ću da ga uzmem. Hola, ¿qué tal? On ima samo 1 godinu i zove se... El nombre es... Atacabur. Atacabur. ¿Por qué? Por el Licancabur. Jes, znači on je dobio ime. To nije slučajno. Ne, ime je dobio po vulkanu Licancabur. Ja sam mislio sada da sam bolji, ali ovo samo uspeo kod moje bebe od godinu dana, ali... Es mama, ništa se ne brini. Okej, mama. Vidiš kako si sad smeš? Kad si kod mame, sve može. Da? Sve ti je smešno, tako? Vidi, imam ja bebu. Oh, qué bello. Evo, vidi. Aha. Hoćeš sad kod mene? Hoćeš telefon? Nećeš? Tako je. Telefon kad vidiš samo ovako. Baciš, ne treba. No necesita. No. Život će ti biti bolji bez telefona, deše. Muy lindo. Muy lindo. Još se nisam navikao na duže odvajanje od sina. Pa otac u meni ne može tek tako da se odvoji od bilo kog deteta. Ajde, pomoć, ajde, idemo, ajde. Ovako sam ja i makusima, bravo. Aha, čekaj, ajmo ovako sad, vidi, sad dođi do mene, ajde, dođi, ajde, bravo. Ajde, idemo, ajmo, opa, bravo, vidi, odlično, perfetto.
Perfetto. Ajá, perfetto. Ti gusto. Se gusto. Svi koliko će ti? Aj sad da vidim. A? Pa nema, nije život samo igra, mora malo i da malo bučinja, ajmo. Bravo. Yes. Si? Gde je mama? Ajde. Mama? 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 Opa! Bravo! Ovo je najlepši period, mislim, kada kreću da hodaju i da pričaju. Habla un poco. Mamá, papá. Es. Canta, pero balbuceando. Ajá. Pričali nešto? Malo, mama, tata i slično. Ne brini, za nekoliko meseci pričat će mnogo. Habla mucho. Pričat će on sigurno sad. Pero. Es pequeño pero grande problema. Sí, muy grande problema. Imate malog psa, ali siguran sam da pravi velike probleme. Tako je, veliki je miran. Naravno, kao i u većini slučajeva. Mali psi su uvijek za... A él lo trajeron de Argentina. En el trueque. Argentina? Sí, es que la Veliki je iz Argentine. O, znači nisam jedini stranac ovde. Internacional? Extranjero? Extranjero. Ya me establecí en Chile. Oh, perito. ¿Qué habla? Raspričao sam se sa svima, a nikog nisam predstavio. Ovo je Mateo, moj domaćin, njegova supruga Isabela i 3 dece. Majka mu i otac koji su stalno ovde, kao i brojni rođaci. Atacamenjos inače žive u manjim zajednicama koje čine članovi uže porodice. Obično žive u okviru svojih farmi i zemlje boraveći u kućama od kamena, ali i zemlje pored svog stada, rančeva i njiva. Materijal za kuće, kao što vidite, dobijaju iz prirode koristeći mešavinu blata i suve trave praveći čerpić. Nekada to se radilo i u našim krajevima. Mateova porodica inače ne živi ovde već u San Pedru, na oko sat vremena vožnje. Ovde su samo otac i majka koji još uvek žive život svojih predaka i možda su posljednja generacija koja to praktikuje, s obzirom da mlađi sve više napuštaju farme i taj način života, tražeći bolje uslove u gradovima. Uostalom, Mateo je pravi primer, ali je shvatio da to može da iskoristi za turizam, koji je ovde većini glavni izvor prihoda. Njihova deca idu u školu u San Pedro. ¿Hablas inglés? Te preguntamos. ¿Yo? Sí. No. No? Govorite engleski? Ona zna ponešto. Un poco. Kao i ja španski. Como yo español. Hablo un poco español. So, what is your name? Dalet. And you? My name is Andre. Nice to meet you. Nice to meet you means mucho gusto, encantado de conocerte. Exacto. Mm-hmm. Nice to meet you. Perfecto. ¿Cuántos años tienes? No. How old are you? Koliko imaš godina? 13. 13? Sí. 10, 11, 12, 13. 13. 13, yes. And you? You? ¿Cuántos años tienes, linda? 11. Moj španski je dobar. Šalim se. No. Es importante. Porque yo no hablo español. Pero cuando... Pošto stalno putujem, ja se uvek ponašam kao da znam bilo koji jezik. Yo hablo como sabe todo. E tu? Pogledajte kako se igra u prašini. Yo hablo en serbio ahora. Ok. Šta je bilo to, čuče? Vidi. A? Šta je prašina? Samo da se napravi što veći nered i to je sve onda super. Dođi kod mene. Ajde, dođi, nemoj da se plašiš. Neće. Come como leche? Da li samo pije mleko ili jede i ostalu hranu? Pored mleka jede uglavnom voće, kruške, narandže i banane. A meso? Samo mleveno jer nema još zube. Naranja, el plátano, Sí. la uva. Como verduras. Verduras en frutos. Como carne, no. La carne molida.
Por los dientes, no tiene molares. Dentales? Sí. Da, moraš svašta da trpaš usta. Kad si tako mali, onda stavljaš usta sve, nebitno šta su, ključevi, sve to. I to samo vi bebe možete da razumete, niko drugi. Kad rastu zubi je zeznuto skroz. Sve vreme, kao što čujete, pričaju španski, jer njihov tradicionalni jezik kunza izumro je početkom 19. veka. A da li ste nekada razmišljali kako je trčati na 4200 metara nadmorske visine? Ja nisam, ali sam zato prihvatio partiju fudbala sa najmlađima. Pero, ajde. Nema. Opa. Es jugador como Messi. Messi, mejor jugador del mundo. Messi. Ronaldo. No. Es equipo Messi. Equipo Ronaldo. Ajmo, prođi tamo. Tako je. No. Izgubit ćemo. Ne, od Ronalda, ne. Pa neću od Ronalda da izgubimo. Moramo da izjednačimo. S ovim se borim stalno. Znači uvek, djeca ili su Ronaldo i Messi, nema treći. Ajmo. Ajmo sad. Ajmo, evo, ubaci ovdje. Tako je. Bravo. Bravo. Yes. Imam ja godina, nije više za mene. Nedaleko od kuće je i tor za koze, u predivnom ambijentu i vulkanom u pozadini. ¿La pan? Ajá. ¿Llama? También. Asado. Asado de llama. Llama. Pogledajte samo ovo izraženje, nevjerovatno. Sad smo ošli da pustimo koće. Mogu da pretpostavim koliko ima koće. Quanto? ¿Cuánto carajo? Acá unos 70, 80 cabras en la acá. No, 80, 80. Sí, solamente son las cabras que se saca leche, ¿no? Para hacer el queso. Para leche, ok. Sí. Imamo 80 koza i koristimo ih samo za mleko. Druge koje nam služe za meso su na ispaši. Odu same i vrate se. Da, u blizini je izvor vode, pa kad jedu i piju, vrate se same ovde. Sí, allá al otro lado tienen una que es de agua, que ahí tenemos un puente que cruzamos al otro lado de la quebrada. Y ahí vienen ellos solo a tomar agua y de ahí suben solo a tomar agua. Esto es para... Ove kićanke su za obeležavanje? Da, kao i kod lama, da znamo kome pripadaju, ako se kojim slučajem izgube ili pomešaju sa drugim stadom. Claro, cuando son pequeños los marco porque se pertenecen a mí. Y tú tienes otra señal que te pertenece a ti. Entonces cada uno va poniendo su señal para saber qué animal es de uno y qué animal es de otro. Sí, que tu animal. Sí. Tenemos acá más que todo, por ejemplo, lo que se más utiliza acá, la llama, la cabra, que son como los animales que comimos. Koze su neophodne za mleko, sir i meso, a imamo i magarce i mule koje koristimo za transport. El mular, que es lo que nos traslada de un lugar a otro lugar, que de una estancia a otra estancia, porque
¿El caballo no? No, el caballo no se obtiene en este lugar porque es mucha altura. A zašto ne konje? Ne, nemamo ih ovde jer je ovo za njih velika nadmorska visina, ne bi izdržali zbog hladnoće. Nisu toliko otporni kao magarci i mazgi. Mazga može da nosi 80 kg tereta ceo dan. Konj ne, nakon par sati bi mogao da ugine i sa mnogo manje tereta. Unas 4 horas con 50 kilos y puede morir. ¿Tienes problemas con pumas? Sí. A imate li problema sa pumama? Da, uvek je sa životinjama pastir koji ih nadgleda tokom ispaše jer ovde ima mnogo puma. Juntarlo, que quiere decir que porque los animales, los pumas, normalmente como la cordillera de los Andes, circula mucho puma. Najviše napadaju mladunci jer su najslabiji, pa njih posebno čuvamo. No amarece su hijo o el bebé. El bebé siempre corre como el peligro. Kada napadaju pume ima ih više ili samo jedna. Zavisi koliko su opasne kao jedinke. Nekada jedna puma može da ubije od 5 do 7 životinja, a pojede samo grudi i deo stomaka. Puede matarte hasta 5 o 7 y solamente come lo que es el pecho y entre medio de las piernas. Eso no más come el puma no te come solo eso nomás, porque esa es la parte donde está más gordo. Entonces come lo que es de más grasa, el pecho y el corazón y las piernas, eso es lo que no más que come él. Napada samo najmlađe? Da, one sa godinu i po. Njihovo meso je mekše, lakše ga komadaju i jedu. Los que están recién un año y medio, son los maltones que le decimos nosotros. Porque esos están recién engordando, son los que tienen más carne y son la carne más tierna también, más blandita. Mnogo toga zanimljivog čeka me ovde, ali više o tome u narednoj epizodi. Andrejeve pustolovine pratite i na Instagramu. Manga! Trip! Jej! Kako se najbolje štedi? Proveri uslove na sajtu prokreditbank.rs.